mladi sebi dat ritam. Prvo im kažem napravite sebi disciplinu. Danas nam je ne daju ni roditelji. Spava se koliko hoće, trebaju se mladi naspavati, da se razumijemo. Ali što je jedan rekao, nemoj mi u podne pričati o ljepoti jutra. Pa se rasteže do 1 sat, pa onda kavica, a kad ćemo učiti? Kad ćemo raditi? I onda su nezadovoljni. Kako ćeš biti zadovoljan kad si ti promašio dan? Je li nogometaš nezadovoljan kad on dobije 5 šansi, lopti mu donese Modrić i Kramarić je ne gurne u gol? Pa naravno da je razočaran tu večer jer on nije iskoristio prigode. Tko šanse ne iskoristi, on je na kraju dana žalostan, tužan. Tako i s našim danom. Kairos, milosni trenutak. Dan je šansa, dan je zicer u košarci. Ajmo ga koristiti, ajmo raditi, tamo stvoriti nešto, pročitati nešto, opeglat nešto, ošišati travu. Naučiti lekciju, protrljati leđa ćaći koji je došao s posla, možda radio na baušteli, majici pomoći oprati suđe. Onda će biti sretni. Onda će ona kava koju ispijamo imati smisla. A neke vucibatine koje tamo cijeli dan zujaju, ne zna šta će od sebe, naravno da je to onda besmisao. Zato sveti oci govore uvijek red, rad, disciplina i molitva u sve to. Kao benediktinci, ora et labora.